Женско, но или залежен, он не добия. Шта мислите, како ќе да буде време? Јебен. Крајнје време, а? Крајнје време. Биче. Крајнје време да падне снег. Гледал сам прогнозу. А шта вреди? Ово, француско. Ага, и? У нижим пределима киша, преко 1500 метара снег. А так су рекли и пре неки дан, па ништо. Значи, лажу и французи, али ми каши. Ми смо на 1490, знаш што пише. А? Можда је овде чак и топ радио ноћес. Можда, пре да је тенк. I rekao je toplo za topove, samo tenkovi radi. Sliješni tenkovi. Pava, mora vaš u bori. Se ostava, mora vaš u bori, mora vaš u bori. Mene čežda, zavičajna mori, zavičajna. Stvarno, bre, ste vi gledali koliko ima sati? Da nije šest. Da se nije promenilo vreme. Da se nije promenilo vreme, a? Dok je 8:15. Evo, ovde nam je šta? Igore? Ovde nam je bazen. Glana, bazen, internet. Pivo, petero. Pivo, koliko? Petica. Petica. Lagana. Za odlikaše. Za odlikaše. Gle, staze što su ispeglali bokse. Ti vidi ovo, a? Kako ne. Daj kontrast. Staze, kora i čips. Kontrast. E, tu smo mi. Tu smo mi. Ovde su, ovde je gondola. Ovde je morava. Ovde je bowling i onaj bazen. Ovde je klizalište. A najvažnije je... Šerpa! Šerpa! Opa! Šta ste vi pili? Konjak! Saba, saba. Šta smo rekli, pivo nećemo, a? Mada je na sniženju. Pivo. Luk. Ovo sve imamo. E, Darko će malo cvekle. Neću. Gledam sam. Najljepši je ovaj, kako se zove, liči? Liči, da. Liči, tu. Majno, liči, to nisam ni znao da ima. Evo salate. Krompira. Evo naša tezga, Igore. Evo, kompletan asortiman. Da. Je li to liči? Evo i ovde ima liči. Jel ima? Pa moramo da uzmemo. To bi volio. E, ovdje bi preče 30, nešto pa skupaj. Dobijemo, 70. Poleti vapi. Evo roštilj. Juj. Koliko to? 3 evra. Patatis. Igore, ovaj sir nismo probali. Koji? Ovaj. Ovaj? Urmin, da. Daj ti se slažu s majicu. Aha. E, jogurt, gde je jogurt? Evo ga. Ovo, Igore. Le Natura. Malo deblje, polačinke na vezi. Ono je ovdje malo pekme za malo tanjeg i... Ajmo to. Ajmo. Trebao, valjaće. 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 Ogled sad svi. Ovo mi deluje kao šamponi za kosu. Ajde da vidimo kisovu. Krupis. Krupis šamponi. Ako dolazi to... Cordon Bleu. E, Cordon Bleu obavezno. No, tako. Provereno. O, njiva kad je vidio. Ole, hamburgeri. A to ide, na. Šest komada, šest čin. Ovo su gotova jela? Da. Koliko košta? Ima... Evo musaka. Koliko to košta? 3 evra, a? 3,42, 3,8, 3,96. Pa dobro, nisko. Treba mogući. E, danas ne kupimo leba, samo kolače. Ne stalo im leba, morat će mi kolače. A čemo još? Thank you.
se vozivo. Gore, na Bože, dole. I ceo dan tako. Posto malo jabuke da jedemo. Samo ako su zelene. Samo zelene, normalno. Odavde nemamo nikakav pogled, ne vidi se. Ej, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Malo drevamo. Lepo, a? Prva žica. Prva žica, a čekamo sneg kao nešto pada. Resolve. Caja!